U neverici. Jednim potezom Maca Diskrecija je potpuno izbezumila Mikija. Maca Diskrecija uradila je jednu stvar koja je potpuno isterala iz takta Mikija Đuričića. Naime, starleta je i ovog jutra ustala, a umesto u kupatilo otišla do kuhinje gde je počela da pere zube u sudoperi. Sve to video je Miroslav Miki Đuričić, koga je iznervirao ovaj potez cimerke, pa je prvo lepo Mići pokazao šta radi Maca, a zatim počeo da komentariše ovaj potez cimerke. Nije jedina, pola kuće pere zube ovde. Božja majko, niste normalni. Ne peru se zubi u sudoperi, pička mu materina. To je osnovna kultura, nisi ti jedina, ima vas još. Kako nemam sidu da ja krvarim, da operem zube, da popljujem tu, svi da se zarazite, vikao je pčelar iz Kupinova.